Pomaže Bog, deco Božija. Mnogo puta smo čuli reč podvig. Pa da vidimo šta podvig znači sa crkvenog stanovišta. Šta je to podvig? To bi se otprilike moglo karakterisati kao sve ono što čovjek čini na svom spasenju kako bi obuzdao svoju palu u greh prirodu i povratio joj prvobitni lik koji je imao praotac naš Adam dok nije sagrešio. I molitva, i post, i pričešćivanje, i uzdržanje u mnogo čemu i revnosno pohađanje bogosluženja i milosrđe i dobrota prema svemu i svakome i ljubav i trpljenje, nedača i pokajanje za učinjene grehe i praštanje i sve ono što uči sveto evanđelje Hristovo, a nada sve ljubav prema Bogu, sve to činimo kako bi čovjek sahranio starog grešnog čovjeka u sebi i porodio novog, koji apsolutno mora imati obrise lika samoga Gospoda Isusa Hrista. I sve je to lepo kada čitamo bogougodne knjige koje nam govore o tome kako su nekadašnji monasi i bogougodni ljudi, a danas sveci Božji, vodili svoje bitke za spasenje, pa počnemo da maštamo kako bi bilo lepo da i mi tako činimo. Ali kad samo počnemo da upražnjavamo neki od tih podvika koje su oni činili, vidimo da smo tada razljutili pobesnelo konja naše sopstveno telo, koji neće sedlo na sebe, nego da slobodno kaska ili galopira, kuda mu je i kako mu je volja. E sad, da li je važniji konj, to jest naše telo, od jahača, to jest naše duše? Hoćemo li mu dozvoliti da odjaše tamo gdje jahač neće, na livadu, gdje će i njega na kraju udaviti vuci, to jest demoni? Strašna je ta borba sa telom, ali je još strašnija sa svim onim osobinama koje su postale kao neka naša druga priroda. Kao što su sebičnost, pohlepa, zavist, ogovaranje, zloba, pohotljivost, lenjost, podmuklost, zajedljivost, raskalašnost, neverje, nebriga za spasenje i još mnogo toga što kao zmije palacaju iz našeg ogrubelog srca. Sveto pismo, deco Božija, kaže da ništa nečisto neće naslediti carstvo nebesko.
Zagledajmo se onda u sebe i vidimo šta to sve ima u nama. I sve što ne valja treba odstraniti iz sebe, kao što se višak tovara baca sa broda kada naiđu veliki talasi. A za sve to je potrebna borba, podvig. I kroz molitvu, i kroz post, i redovne odlaske na bogosluženja, i sve ostale vrline koje su zapisane u Svetom pismu. Jer Gospod je rekao da je put ka njemu uzak i da se carstvo nebesko sa mukom zadobija. A šta smo lako i u ovom životu, deco Božija, dobili? Školu. Oči su nam ispale od učenja dok smo je završili. Na poslu ulažemo sve svoje snage, pogotovo danas u ovom nemilosrdnom neokapitalizmu, da bi zaradili za koricu hleba, da napravimo kuću. Potrebna su ogromna odricanja. Dok vaspitamo decu, ogromne muke podnosimo. Znači, ništa ni u ovom svetu nije lako. A zašto bi ono što je najvažnije od svega bilo lako? Jer samo teškom borbom možemo da preobrazimo svoju ogrehovljenu prirodu u krotku i čistu. Naravno, to se ništa ne može postići bez Božije pomoći, bez Božije blagodati. Međutim, mi kada bi hteli da odustanemo, iako ponekad se predamo u toj borbi, zar imamo izbora? Pa mi smo apsolutno primorani da se borimo zbog uloga koji se zove raj. Jer ako ga izgubimo, čeka nas pakao. I da učinimo sve što je do nas kako bi što spremniji otišli sa ovoga sveta. Evo šta nam je ispričao jedan profesor. Kaže on, imao sam prošle godine jednu učenicu Mirjanu, najbolju u generaciji, maturanta. I pošto sam joj malo pomagao za prijemni ispit na fakultetu, njen zadatak je bio da sve testove sa prethodnih prijemnih godina provežba, pa ako nešto ne zna, da joj pomogne. I zaista, ona je tako savjesno to provežbala, ali na desetak pitanja nije mogla da pronađe sama odgovore, pa je došla kod mene. Uz moju pomoć ona je i to savladala. Tako da nije bilo ostalo apsolutno ni jedno pitanje do kog je ona mogla da dođe, a da ga nije rešila. Apsolutno ni jedno. I kad je otišla na prijemni ispit u Beograd, oni su na tom ispitu pomalo bezobrazno dali pitanja za koja se niko nije spremao, niti je znao da će biti i takvih pitanja. Naravno, moja Mirjana je položila ne baš najsavršenije, ali je ipak primljena na fakultet. Ali ta njena upornost, ta njena težnja da ne ostane ni jedno pitanje na koje ona ne zna odgovor, pokazala mi je kakvi mi, hrišćani, treba da budemo. Kako da se odnosimo prema svome spasenju. I mi ne bi smeli da ostavimo ni jednu slabu osobinu
na svojoj duši. Nijedan greh neispoveđen. Apsolutno ništa što je do nas i što možemo da očistimo iz sebe, kako bi što spremniji otišli sa ovoga sveta. I opet pitanje je kako ćemo proći, jer ljudski sud i Božji sud su daleko kao nebo i zemlja. Međutim, u nas moderne hrišćane se strašno uvukla nebriga i lagodnost po pitanju spasenja. Neki teolozi ili nazovi teolozi, modernisti i nedeljni odlazak na svetu liturgiju smatraju podvigom. Na svetu liturgiju nedeljom svakako treba ići, ali da je to baš neki veliki podvig, neka velika žrtva, ne bismo mogli reći. Jedna nedelja ima 168 časova. Dva časa posvećena Bogu u odnosu na ostatak časova je svega 1,19%. Znači, malo više od 1% vremena posvećeno Bogu je podvig. I to da se bar ustaje u 4 časa ujutro, kao u manastiru, nego u 8, jer je sveta liturgija u 9 časova. Ako su nekada, kad je bilo nemerljivo manje ovosvetskih iskušenja, ljudi morali krv svoju da proliju, u prenosnom smislu reći, da bi spasili svoju dušu, zar mi mislimo da ćemo ovako lagance uz kafu i sok, posvetivši Bogu 1% svog vremena, zadobiti spasenje? Pa znamo da budemo i bezobrazni. Uzimamo i ako odemo na svetu liturgiju toliko smelosti da se i pohvalimo kakav smo podvig imali. Ponašamo se otprilike kao loši učenici našeg profesora koji uopšte ne uče gradivo ili ga uče veoma slabo, misleći da ih profesor nikada neće pitati, da nikad neće otvoriti dnevnik na stranici gde je i njihovo ime. Ali na njihovu žalost, profesor je uvek do sada i njih pitao, ne preskačući ih ni jednog tromesečja. A u školi ima i popravni, pa se i tada može završiti razred. A u životu, to jest posle ovozemaljskog života, popravnog, deco Božija, nema. Čoveku slijedi jednom umreti, a potom sud. Kako kaže sveti apostol Pavle? I kod nas je uvek u funkciji minimalizam kada je spasenje u pitanju. Mi nikad nećemo da poredimo sebe sa savršenim, pa da onda na osnovu toga kažemo i konstatujemo da smo mi niko i ništa, već se uglavnom ogledamo u minimumu zahteva, u ovih 1,19%. Pa kažemo, pa se opravdavamo time da drugi ne čine ni toliko. A mi, eto, idemo na svetu liturgiju nedelja. Mi postimo, možda baš ne sve vreme, ali postimo. Mi se i pričešćujemo par puta godišnje, a većina od toga ne čini ništa. A da li smo se nekad, ikad, zapitali koliko trkača, recimo na 100 metara, trči prekvalifikacije za olimpijske igre? Možda i desetine hiljada u celom svetu. Na kraju, na olimpijadu dođu njih 20-30.
osam ih uđe u finalnu trku, a samo troje od njih dobiju medalju. I zato bukvalno krv svoju proliju kroz bezbrojne istrčane kilometre u pripremama. Slično je i kod spasenja. Samo najbolji pobeđuju i spasavaju duše. Oni koji se ne trude dovoljno, nažalost, otpadaju. A ako sveti apostol Pavle, koji je pola starog sveta priveo Gospodu Hristu, nije siguran za svoje spasenje, već kaže ovako: braćo, ja za sebe ne mislim još da sam to dostigao, to jest spasenje. Jedno pak čini, što je za mnom zaboravljam, a stremim za onim što je predamnom. I trčim prema cilju radi nagrade nebeskoga prizvanja Božijega u Hristu Isusu. I to ćete naći njegove te reči u Filipijanima u 3. glavi od 13. do 14. stiha. Vidite vi, apostol Pavle, koliko je toga učinio i uradio, nije siguran da li će stići do cilja, da li će zadobiti spasenje. A mi? Koliko tek onda mi treba da se trudimo kad iza sebe nemamo skoro ništa od dobrih dela? I kad smo već kod olimpijade, sećamo se pre nekih 15 godina u novinama je osvanuo tekst ovakve sadržine. Vršili su anketu među nekoliko desetina američkih vrhunskih trkačica koje su pitali: da li biste koristili nedozvoljena doping sredstva koja bi vam omogućila da postanete olimpijski prvak, bez obzira što biste posle nekoliko godina zbog toga mogli da umrete? Odgovor kod svih je nažalost bio da. One bi zbog onih nekoliko minuta sreće na pobedničkom postolju odslušanu himnu svoje zemlje i nekoliko sljedećih dana slave, pa se posle i zaboravi, položile i svoj život. A mi, pravoslavni hrišćani, od Boga izabrani za sinove carstva nebeskog, nismo spremni da uložimo više od onih 1,19% vremena za beskrajnu veću nagradu koja nas čeka posle pretrčane životne trke raj. Amin.